Ovo ti je super način da kreneš, da voziš neki motor ovako, da kažem, koji izgleda kao velik motor, a vozio si skuter ceo život itd. Tako da to mi je top. Da idem na kočenje, sam prešalta u treću, drugu, ne osjetiš, brat. Inače, možete zakažete test vožnju u Barelu i vi kad god. Motor je od, ja mislim, juče zvanično registrovan, tako da možete zakažete svoju test vožnju. Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu recenziju motocikala na kanalu Motodnevnik. Danas imamo nešto zaista specijalno. U pitanju je novi Yamaha MT-07 sa YAMT sistemom. Potrudit ću se da vam prenesem šta je sve to Yamaha spremila i unapredila za ovu godinu, a ja bih rekao mnogo. I mislim da je ovo verovatno best buy u kategoriji. Pričat ćemo posle na kraju možda nakon vožnje i svega ko bi možda tu mogao da bude konkurentan, ali definitivno sa YAMT sistemom. Nema niko tu. Honda je prestala proizvodi NC u S varijanti koja je bila kao neki roadster, sad su fokusirali na adventure seriju, tako da bit će zanimljivo ovo da se testira i da se vozi. Iskoristit ću priliku da se zahvalim Yamaha Barrel timu koja mi je ustupila ovaj motorcikl sa tipa 1 kilometrom na satu, tako da ne očekujte neko ludiranje. U principu možemo da ga vozimo do 5000 obrtaja, čisto da testiramo, da vidimo i da vam prenesemo neke utiske. U principu šta još ima tu od noviteta? Dosta stvari, upside down wheel, nove kontrole koje su konačno izgledaju kako dolikuje Yamaha da ima tempomat motor u ovoj kategoriji, tako da super za ljude koji planiraju neka vikend putovanja i malo se voze autoputem, tempomat će super doći za te situacije. TFT ekran koji je bukvalno malo manji od MT9, ali bukvalno isto prikazuje sve što treba da prikaže. Kočnice su nove, što je jako bitno. Znači, sad su radijalno postavljene napred. Dimenzija kočnica je ostala ista, 298 mm, dva diska napred, ali sada radijalno postavljen kočeni aparat, što doprinosi boljem kočenju. Unapredili su šasiju, motor je dosta tvrđi i stabilniji, tako da nećemo imati priliku da ga testiramo nešto brže, ali ono koliko sam ga sad kratko vozio, deluje prilično stabilno u krivinama, prelak je, mnogo se lako vozi. Obična varijanta, to jest bez YAMT sistema, dolazi u teži 183 kg, dok ova sa YAMT sistemom je samo teža 3 kg ili 186 sa svim tečnostima. Tako da, fantazije ljudi, mislim, ne znam. To se vidi bukvalno u vožnji. Inače, možete zakažete test vožnju u Barelu i vi kad god. Motor je od, ja mislim, juče zvanično registrovan, tako da možete zakažete svoju test vožnju u bilo kojem Barel salonu. Barel salon ima na 4 lokacije sad, Niš, Novi Sad i Beograd na 2 lokacije. Novi Beograd, Japanska i Živka Davidovića na Zvezdari. No, ajmo mi da sednemo na ovaj motor i prikazat ću vam poslije još jednom eventualno kako radi ovaj YAMT sistem u slučaju da ste propustili to i niste gledali MT-09 klip, ali prije toga čisto vidite visina sedišta je 805 mm, kako ja sa 181 izgledam na njemu. Znači prilično lagano sedim. Sedište mi deluje da je malo tvrđe, tako da to je nešto potencijalno što bi ja preradio kad bi ga uzimao. Vidjet ćemo posle u vožnji, vozit ćemo se malo pa ćemo prenesem utiske. Moju težinu podnosi lagano, ja imam 115 kg, ali evo vidite kako ja izgledam kad se spakujem na ovom motoru. Znači u suštini mogu da se spakujem bez problema. Lepo se to čuje i lepo radi i čini mi se da su doveli ovaj CP2 agregat do savršenstva, bukvalno. Koliko je to precizno i lepo radi, znači fantazije. I ovaj, mislim, automatski sistem na YAMT-u me prilično pozitivno iznenadio. Nekako još prefinjenije radi, čini mi se, nego na MT9. Pa ljudi, vreme se, hvala Bogu, prolepšalo i vreme je da provozamo novi MT-07. Da probam prenesem iskustva i da odgovorim na sva vaša pitanja. Motor ovako iskreno na slike mi se toliko nije sviđao, ali uživo, kao što vidite, izgleda prelepo. Meni je baš lep, ovako zanimljiv je, mladalački, ove boje su fantazija i ova plava, tako da sam mlađi išao bi na ovako nešto. Da upalite motor, držite kočnicu, kliknete start. Motor se pokreće. Sa desne strane imate modove vožnje, ovdje iza imate dugme da uključite modove vožnje na manuel ili da vozite automatski, i kad prebacite ovdje na manuelno imate street, sport i custom mod vožnje, ili D, kad ste u automatskom režimu imate D i D+. Sa leve strane imate ovdje opcije za meni, da menjate ove dole 3-4 opcije za gorivo, koja je temperatura na polju, temperatura motora,
kliknete ovdje back ili home dugme, da se vratite u settings, tu imate još neke, da kažem, opcije, možete se povećati s aplikacijom, imate Garmin navigaciju, Ride by Wire, možete kontrolišiti muziku, turn by turn navigacija, tako da možete birati i različite teme, imate tempomat ovdje, duga, kratka, mislim da je ovo Yamaha baš super rešila, pogotovo ovo za migavce, bukvalno kako ti prst lijepo leži. I ono što sam zaboravio da kažem, kad uključiš migavac desno ili lijevo, šta god, on se nakon 15 sekundi sam ugasi ili nakon 150 metara, što je cool, a možete opet stisnuti istu stranu ako ćete sami da ugasite. Znači, da biste krenuli s ovim motorom, u D modu ste N brzina. Kao što sam rekao, stepen prenosa ide N, pa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači, kliknete ovdje iza dugme imate plus, on ga ubaci u prvu, cakne malo, nije ništa da te cimne nešto jako. I evo sad ćete vidite ovdje, sad ću probam se okrećem ovdje u krug, čisto vidite koliko je lagano. Evo, Ride by Wire, ja mislim da je bukvalno promijenio kako se ponaša ovaj motor. Znači, bukvalno, evo sad ja dajem mali gas, motor se okreće, brate, kao mislim, vozi se i okreće se kao skuter. Znači, laganje, nema nekog cimanja, to je to. Idemo testiramo D režim i da vidimo kako se ovo vozi. Tako da, to je plan, se provozamo malo. Ovdje, Beograd na vodi, ovo naselje lepo. Možemo tamo ke galeriji, pa Stari grad, recimo dole. Ka Dorčulu, zato što je ovaj motor napravljen za to. Evo, on je sad prešao u drugu brzinu, ja iskreno setio nisam. Samo da vidim da li ovdje imamo uslovno desno, imamo, odlično. Ajde ovdje malo da stisnemo gaz, da vidimo kako šalta. Šalta, bukvalno, ne bih rekao da ima razlike u odnosu na MT-09, čak bih rekao da je i malo više smooth šalta. Evo sad imam prešao u 6. brzinu na 80. Ja nisam osetio, ajde sad malo pustim, on ga je prešao u 5. bukvalno osetio nisam, tako da u ove veće brzine mislim da je još bolje šalta, a u ove manje se malo, da kažem, možda oseti kad prošalta. Ali nije nešto što je iskreno primjetno. Testirat ćemo poslije kad si u krivini ili negde, da li hoće motor da ti prešalta brzinu, obzirom da on ima traction control i ABS i mislim da je veliki plus što sad ima traction control za ovaj motor, zato što ovaj motor ima dosta snage. Mislim, ok, sad pogotovo u manuelnom režimu kad ga voziš možeš to da vidiš, sad mi nećemo moći obzirom da je motor bukvalno nov da ga testiramo tako. Ali što sam teo da kažem, da traction control znači za ovaj motor zato što 68 Nm obrtnog momenta nije to malo. U većini slučajeva će to neki mlađi ljudi da kupuju, znači ovakve motore. Ali brate, upravljiv je kao igračka, brate. Znači, bukvalno može se igraš s njim. Kočnice, zadnja, ok. I zadnja i prednja su mi ok. Nisu sad nešto wow da kidaju, ali u neku ruku mi se i sviđa, zato što bih rekao da su dobre za početnike. Mislim početnike, za neke ljude nisu previše oštre, znaš, nekako. Bukvalno može da je iz 3 prsta da je stisneš, neće da te prevrne na volan. To mi se sviđa. Malo mu zvuka fali, čisto da te ljudi čuju kad se provlačiš. Sad ćemo onda opet preko višina da vidimo udobnost. A da, vešanje radi. Vešanje na onoj malo tvrđoj strani, ali radi obično posao, kako upija rupe. Brate, motor je kao igračka, bukvalno možeš da se bacaš i dupetom i telom i kako hoćeš i preko ovih ivičnjaka. Ajde se popnem opet, op. Baš je za gradsku vožnju top i mislim da ima dovoljno snage da ti nešto više od ovoga ne treba realno. I kad ideš brže, malo tek osjetiš koliko je dobro vešanje. Tek osjetiš koliko je motor, čini mi se, na mestu. Evo ovdje preko ovih rupica. Vešanje. Vešanje kad ideš brže, brate, mislim da ove upside down wheele su sad napravile ozbiljnu priču. I sviđa mi se koliko je lagan i upravljiv motor. To je fantazija. Idemo sad ovdje krivina malo, vidimo koliko pada lijepo ili loše. Ja mislim lijepo, ja znam da pada lijepo, znači upravljiv je koliko hoćeš. Da, u krivinu, evo da vidim da li će prešalta brzinu, neće. Da vidimo na kočenje. Sam prešalta u treću, u drugu, ne osjetiš. Brate, bukvalno ne moraš da razmišljaš o brzinama. Ovo ti je super način da kreneš, da voziš neki motor ovako
da kažem, koji izgleda kao velik motor, a vozio se skuter ceo život itd. Tako da to mi je top. No, ajde testiramo i dalje opcije, da vidimo da li može u vožnji se promeni mod vožnje na, recimo, D+. Može, naravno, stisneš, sad si u D+. Sad ćemo da vidimo da li ima neke izmene u snazi ili u šaltanju. Da vidimo sad, deluje mi da malo duže drži upravo. Malo pre u D modu je bukvalno na 70, već bio u 600, što bi rekao da je neki možda ekonomičan način. Da, definitivno. Sad vidiš koliko duže drži u brzinu. Tako da, eto, to možete da menjate, se igrate. Ali, brate, koliko je siguran motor. Znači, baš mi uliva poverenje. Znaš da imaš sigurnost neku u njega, da se drži na putu. To mi se sviđa. Pa ako mi šalta, iskreno bez problema, osjetiš ti da prešalta brzinu, ali nije nešto što je problematično. Tako da rekao bi da radi sve to okej. Posle ćemo na Novi Beograd testirati, ajde malo ovde kočnice. Op. Zadnji ABS se upalio, prednji nije, prednji koči sve bez problema. Evo ga, kreće kao on sa skuterom, kao ja svojim. Obariš ga malo i... Da, u D+, definitivno drži više, ajde probamo tempomat. Setovali smo ga 89, da vidimo koliko je motor stabilan. Kao strela, brate, evo. Kad laziš Brankov most, motor te vozi sam. Samo me zanima da li ako smanjim brzinu, sad to ode sam. Da, prekine tempomat. Mogu da ga setujem ponovo, 80, u četvrtu. Mogu. I on ga je sam prešao u petu i nije prekinuo tempomat. Tako da, very interesting. Znači, on će da dozira i šaltanje ako treba i dok ste u tempomatu, to jest dok mu zadate neku brzinu da on održava. Street, idemo. Street režim vožnje. A naste fora što ne možemo puno testiramo, moramo sami šaltati brzine, ali čisto vidimo koliko je intuitivno. On ti blicne bukvalno kada prešalta, što je cool. Ovdje ima ovo neko plavo svetlo. Ne znam da li je to podešeno. Zanima me manualni režim vožnje, da li je kao MT-09. Da li ti sam spušta brzine? Ne spušta. Spusti je sam, mogu mi do prve. Tako da i u manualnom režimu vožnje, ako morate hitno da kočite, bukvalno motor vam sam koči. Evo sad ćemo ovdje na semafor da stanemo u treću i da vidite to. Znači u treću ovdje kočimo, op, naglo. Motor je umeđu vremenu, ni video nisam iskreno da je spustio već u prvu. Sport, custom. Custom nismo podesili, tako da idemo sport, čisto da vidimo da li je responsivnost na gas malo jača, ili bolja, ili brža, ili šta god. A ne mogu na vrh gasa da testiram, ali bih rekao bi da je dobio malo više snage. Ali koliko je stabilan preko ovih rupa, brate, to je fantazija. Tako da, znači, što se brže krećeš, on te čini mi se bolje drži na zemlji. Sad ovdje, na primjer, pred krivinu možete sami, manja jedna, manja druga, uletite ovdje autobusu ispred, upadnete u kružni tok, brate, baš se lijepo vozi, lijepo da promeniš pravac bez problema, sigurno nekako, čini mi se baš daje samopouzdanje. Evo ovdje sami ABS je opet upalio, tako da, na zadnju naravno ako malo pritisnete jače, ABS je, rekao bih, češće se pali. Ali nema veze, sve je to kako treba. Rezervoar 14 litara, malo pre smo ga napunili, bio je prazan, sipali smo možda 10 litara, tako nešto, 11, nemam pojma, bilo je oko 4-5 litara na rezervi, što je cool. I mislim da ovaj motor nisam ispratio i ne mogu mi se sad izmeriti potrošnju, ali obzirom da sam imao XSR 700, mislim da je potrošnja na ovom motoru smiješna. Mislim da je tipa nešto 4 litra. Ali to je šta isto cool, što je, da kažem, na neki način ekonomično. Možete zanimljivo, stvarno, tempomat što ima, to je nešto što rekao bi da nije standardna većini motora. Sad zanima me da li u vožnji može da se promeni
iz manuela u automatik. Može, samo pustiš gas. Da, moraš da pustiš gas i da promeniš i on promeni. Znači, evo ideš, kad držiš gas ne može, ali kad vratiš, stisneš dugme ovo gore ovdje desno kod prednje kočnice i on to promeni. Top speed, kočenje i te stvari. Mislim, top speed nećemo imati nikad kod mene na kanalu. Ja nisam stunt ludak vozač, meni je cilj da prenesem iskustvo samo malo ljudima da vide kako se ovaj motor vozi, kako je moje neko mišljenje i da probam poslije da odgovorim na neka vaša pitanja, ali sve u svemu rekao bi da je baš dobar motor i da Yamaha definitivno nastavlja dominaciju u ovom segmentu i nije ni čudo što ovom motoru posvećuju toliko pažnje, obzirom da je ovo 30% njihove prodaje i da ovaj motor prodat samo u Evropi kod 200.000 primjeraka, zamislite. A ja mislim da sad sa ovim Y-AMT-om te brojke će da skoče. Pazite što sam rekao, zapišite negdje i eto, čujemo se za godinu dana kad izađe novi Yamahin izvičaj. Hoće da privuče, brate, ljudi koji prelaze sa skutera na motor, hoće nešto ovako ozbiljnije, zabavnije malo za grad, tako da, to je cool. Evo, bukvalno, znači, kad uzvrneš gas, on ga baci u manju sam, da ti da taj osjećaj, ali, koliko mi fali mi malo, brate, da ga malo stisnem, bilo bi cool. Trebao sam da idem na drugu stranu, ali nema veze, da idemo ovamo ka galeriji, pa ćemo nešto probamo da izvedemo tamo, da se vratimo gdje treba. Čisto, eto, odeš malo u krivinu da vidimo kako motor leži, da izobiđemo belu liniju. Motor ultra stabilan, imamo desnu traku, semafor, ovdje možemo desno, odlično, tu smo i htjeli da dođemo. Kočnice, koči, brate, koči dovoljno dobro, a ne toliko intruzivno i da ti je problemom, da ti smeta. Evo, sad sam se navalio na prednju kočnicu i bukvalno nije mi dao ono fazoni da prokliza, ni da me obori, tako da mislim da je Yamaha uradila, boga mi, jako dobar posao. Pa ljudi, završili smo vožnicu sa MT7-om Y-AMT, da prenesem moje finalne utiske i da vam kažem šta ja mislim. Ja mislim da je Yamaha unapredila sve što je trebalo, tako da ono što je najbitnije, dosta je motor nekako sigurniji. Ove upside down vile i prednje kočnice dosta deluju sigurno, motor te bukvalno tera da se zezaš s njim. Ovaj Y-AMT sistem mislim da radi odlično posao, menjač je, možda bih rekao sad, da ne preteram, ali najbolji. Ono što sam testirao svih automatskih menjača, ali okej, izazovite me u komentarima, kažite mi ko ima bolji automatski menjač od ovoga. MT-09 mi je više nekako sportski nastrojen, zbog valjda CP3 agregata, više snage, jačeg obrtnog momenta. Ovdje nekako više smooth, ali opet je tu da ti šalta. Nekako više podsjeća na Honda, rekao sam to, DCT, na taj neki smooth sistem, ali opet nije toliko ni, neću kažem dosadan, ali tako na neki način nezanimljiv. Nemam pojma, nemam pravu reč. A šta mi se još svidjelo na motoru? Svidjelo mi se, brate, koliko je upravljiv, koliko je lagan. Kočnice su dosta dobre, bukvalno može se navališ na njih, nisu preoštre, a dobro koče. Zadnja kočnica isto ok, vešanje je ok, vešanje radi odlično preko rupa. Ono što mi se nije svidjelo je definitivno sedište. Sedište bi nekako gledao da upgradeam. Deluje mi da je malo na tvrđoj strani, iako ovako kad se stisne deluje da je mekano, ali posle kraće vožnjice bih rekao da je neudobno, a posle duže bi bilo tek, ja mislim, neudobno. Sviđa mi se što ima tempomat, ove nove komande na volanu su skroz intuitivne, TFT ekran je super vidljiv, tako da rekao bi da je motor super. Sad ću da probam da odgovorim na neka od vaših pitanja što ste pitali na Instagramu, ali pre toga da nađem moj dokument za ocenjivanje motora. Tako da idemo, imat ćete taj dokument dole ispod i gdje će biti finalna ocena za ovaj motor. Upravljivost 5, brat, bukvalno 5. Znači motor je baš upravljiv. Sviđa mi se, mnogo se lepo vozi. Udobnost bi rekao da je 3, pogotovo za neke duže ture, mislim da nije najbolji. Zabava bih rekao isto 5, bukvalno žao mi je što nije razrađen motor da mogu da ga stiskam. Čini mi se da bi se baš zabavljao s njim. Tako da to je nešto što mi je falilo malo. Performanse, ja mislim da performanse ovog motora su isto 5. CP2 agregat od 2014. godine se stavlja i na MT7, XSR, Teneru. Mislim da je Yamaha to dovela do perfekcije. Cijena kvalitet bi isto rekao 5. Zato što mislim da stvarno dobijete ono što platite.
8.700 eura obična varijanta, 9.400 je ovaj YMT ili 300, tako nešto, proverite cijene na Barrel sajtu, ali mislim da je cijena 5 definitivno. Praktičnost bi isto rekao da je 5, baš je praktičan, možda ga voziš svaki dan, možda ga vodiš bilo gdje, možda 4 ako planiraš puteve, tako da to je to. I završna obrada, da li imam nešto se požalim, da li 5, može 5, iskreno ok, neke kozmetičke stvari bi ja menjao, lupam, stavio bi neke malo lepše retrovizore, možda bi sedište zamijenio, sve ostalo, brate, ja naravno izduv, sve ostalo čista 5, brate, pogotovo ovaj novi Corman, konačno, Yamaha je uradila sve kako treba, mislim što se tiče toga, one stare komande mi nisu bile nekako na tom kvalitetu koji bih očekivao od Yamahe. Sad pitanje, da li moguće se vozi sa A2 kategorijom? Mislim da može, čini mi se da ima je na sajtu 35 kW varijanta, tako da to se raspita i u Barrelu, ali 99% da može. Kakav je u vožnji na autoputu? Pa nisam ga sad testirao nešto mnogo na autoput, vozit ću ga možda još danas i sutra, ali rekao bih kao svaki naked, ništa specijalno u smislu zaštite od vetra, ali u smislu stabilnosti, čini mi se da su tu uradili baš dobar posao. Znači, bukvalno motor stoji fenomenalno na putu. Poređenje sa Hondinim DCT sistemom. Jako su drugačiji sistemi, to ponavljamo. Ovaj radi na osnovu 2 motora, levo i desno, jedan kontroliše menjač, drugi kontroliše brzine tamo i kvačilo na drugu stranu. Mislim da su sad u suštini dosta slični na neki način. Ovaj je baš smooth, znaš kako lepo radi menjač, iskreno. Sad šta mi se više sviđa, možda bih rekao čak i ovaj da mi se više sviđa, zato što Honda je znala nekad, čini mi se, da mi promijeni brzine gdje ja ne bi očekivao, nemam pojma. Ali ja sam vozio Hondu DCT iz 2016. tako da i Honda je u međuvremenu napredila. Tako da rekao bi da najbolje da svako kog zanima da ode da proba, pa da sam proceni. Zašto automatik? Pa zato što, brate, ima dosta ljudi koji hoće recimo pređu sa skutera na neki ovakav motor itd. Tako da mislim da je automatik super varijanta za njih, da ne razmišljaju dodatno o šaltanju recimo brzina, već bukvalno mogu da ga ubaci samo u da se voze. Tako, ili neki ljudi jednostavno dosadilo im je više, hoće nešto tako i to je to. Da li MT-07 ima sličan zvuk kao MT-09? Nema, Parallel Twin i CP3, 3 cilindra u redu, skroz različiti zvukovi, ali ovaj ima poseban zvuk, pogotovo kad se stavi neki aftermarket izduv, zato što ima crossplane u radilici postavljenu po 270 stepeni, to zvuči fenomenalno. Kakav je ugo volana s obzirom da se vozi gradski naked? Pa ugo volana je sad pomeren više ka tebi, što je super i nekako baš je prirodno. Bukvalno imam osjećaj kao da vozim na neki način biciklu, koliko je lako se vozi, tako da ne znam da li sam objasnio to dobro. Koliko je težak treba da kupim da nije previše težak. Ja mislim da je najlakše u kategoriji. 183-186 kila, prelagan, znači prelagan je. Baš je lagan, što sedneš na njega vidiš koliko je lagan, ali pozivam te još jednom da odeš da vidiš i sam to, da se uveriš. Po čemu je bolji od Ducati Street Fightera V2? Da, napisao sam da je najbolji u kategoriji i onda su ljudi, vidiš, evo, kao što je moj kolega Alex Savković napitao, po čemu je bolji od Street Fightera V2. Pa mislim da Street Fighter V2 uopšte nije ista kategorija, pre svega. Street Fighter V2 je kategorija sa MT-9. Ta dva motora mogu da se upoređuju. Koji je bolji? Pogotovo, ok, V2 ima Street Fighter V2, V2S ili MT-09, MT-09 SP. Tako da, ima tu svašta da se uporedi i kaže. Nisam vozio taj motor, tako da ne mogu da kažem, ali mislim da ću za 2 mjeseca kad bude stigao nekom prijatelju da ga uzmem na test pa ćemo da vidimo. No, to bi bilo to, ljudi, za ovu recenziju. Pišite mi u komentarima ako možda na neka pitanja nisam odgovorio, da probam da vam odgovorim i lajkujte video ako vam se svidio ovaj klip. Ako želite gledati još recenzija, ima tu još neki 20-ak na kanalu. Možete da odete na kanal da gledate, možete kliknete dole link u opisu ovog videa gdje piše motori koje sam testirao ili posjedovao. Tu imate sve zajedno ocenjeno i link do tog videa. I da, za kraj još jednom hvala Barrel Yamahi na poverenju što mi je ustupilo ovaj motor na test, da vam prenesem svoje iskreno mišljenje. Do sljedećeg druženja, pozdravlja vas brat Rakiš. Ćao!